U osnovnoj školi Milan Ilić Čiča iz Aranđelovca danas je organizovano prvo polufinale opštinskog takmičenja Pažljivkova smotra koji realizuje Agencija za bezbednost saobraćaja. U okviru projekta Pažljivkova smotra ove godine će učestvovati više od 90.000 dece iz 71 lokalne samouprave. Šest ekipa predškolaca nadmetalo se u prvom polufinalnom takmičenju upoznavanju pravila u saobraćaju o kojima su u prethodnom periodu učili sa učiteljicama i vaspitačicama kroz interaktivne knjige i bojanke koje su dobili od Agencije za bezbednost saobraćaja. Opštinskoj smotri u Aranđelovcu prisustvovao je i direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Branko Stamatović koji je zajedno sa maskotom Pažljivkom pozdravio male takmičare. Ova smotra već traje par godina unazad. Ovo je do sada najmasovnija smotra koju smo organizovali. Pažljivko i kampanja Pažljivko su namenjeni deci. Kako deci samoj, svaki đak prvak od Agencije za bezbednost saobraćaja svake godine dobija besplatnu knjigu Pažljivkova pravila u saobraćaju i upravo je ta knjiga namenjena za decu da nauče kako da se bezbedno ponašaju u saobraćaju. Ali također to je literatura iz koje učitelji i vaspitači mogu da rade sa decom, a također i njihovi roditelji. Agencija za bezbednost saobraćaja prepoznaje decu kao posebno ugroženu kategoriju učesnika u saobraćaju i iz tog razloga u saradnji sa lokalnim samoupravama organizuju se smotre koje će omogućiti deci da steknu bezbedne stavove i ponašanja učestvovanja u saobraćaju. U Republici Srbiji imamo cilj da nijedno dete ne izgubi život u saobraćajnim nesgodama. Vizija nula poginule dece podrazumeva da se uključe sve institucije, kako na republičkom, tako i na lokalnom nivou. I svaki pojedinac posebno da radi sa decom i da unapređujemo tu bezbednost saobraćaja. Posebno se vodi računa u zonama škola gde je ograničenje brzine 30 km na sat. Neophodno je da svi učesnici u saobraćaju obraćaju posebnu pažnju na decu, bilo da se deca prevoze u automobilu, što podrazumeva obavezna dečija sedišta i vezivanje sigurnosnog pojasa, bilo da se voze na biciklu, jer je do 12. godine zabranjeno da deca voze bicikl na javnom putu. Predškolci polufinalisti iz Aranđelovca danas su pokazali koliko poznaju pravila u saobraćaju, a od Pažljivka su dobili na poklon edukativni promotivni materijal kao i svetliće narukvice za bezbednije učešće u saobraćaju. Ovo je prva faza od ukupno 4. Nakon opštinskog finala slede regionalna i republička smotra, a Pažljivkova smotra 2023. traje do juna ove godine.